čitavom svetu šaljemo jedan poziv za mir, ljubav i poštovanje. Najbolji način za to smo pronašli u umetnosti, pa uživajte u onome što smo pripremili za vas. Za početak uživajte u jednom dramskom delu i potrudite se da naučite važnu lekciju koju ono nosi. Prepustit ćemo scenu sada našim drugarima glumcima. Uživajte! Pa daj, brate, mislim, realno, nisu ni imali šanse. Igraju u košarku kao da treniraju svakodnevno, ali na njivi. Dobro, ljudi, ne preterujte. Šta je tebi? Ko preteruje? Jesi li video dresove? Brate, pa to su samo drugici, sa njima malo sad obriše, pa... Dobro, dobro, možda nemaju para za ne dresu. U ostalom, dresi nisu bitni, bitna igra. Pa igra im nikako nije, sve vreme smo bili bolji. Ma hajde, pusti sad to, bitne su i pobedili da idemo u finale. Jao, kakva si ti dobrica, bitne da smo pobedili i da idemo u finale. Šta pobedili, zgazili smo ih pre. Ajde, kako ćemo da sad zvojemo u šabu u finale? Tako je. Ma je zašto se nešto napude? Ma da, da, nije bitno, važi, važi. Ajde, pričite ti kasnije, čao. Ne podnosim je, odbrat. Ne mogu da je smisli. Ježim se to bolim. Moram sad da idem. Znaju Mašu kako možeš da se družiš sa njom. Stvarno, Mašu, kako samo možeš da se družiš sa njom? Mislim, dođi mi ponekad kad vidim vas dve zajedno da se uvredim i da te ne pogledam. Ma dobro, Tamara, već smo razgovarali o tome. Ne mogu prestati se družiti sa njom zato što ti ne poznaš se. Uostalo, znam je još iz vrtića. Na istom spratu stanu, od vrata do vrata, logično nam je drugarica. Pa šta, moje niste ću mi s komšiluka ne razgovaraju, pa su živi. Šta ću ti taj pravo? Kako, čovjek sam treba da bira sa kim će da se druži, a ne da sila drpi nekoga samo zato što stave pored njega. Hajde da neko rimu izvan za tu gluposti. Ah, krša neki izlog. A još to deneč mi hvala. Pa ti drugi put nemoj nas da zoveš, nego povedeš još najbolju drugaricu prikožicu u kopšiku. E, znala sam to će mi nagrijeti nos, bolje ni vas da nisam zvala. Vidi ti sad bolje da vas nisam zvala, pa ti drugi put nemoj, nego povedi nju. Ups, da ne možeš 9 sati, ona već se u krevetiću slatko pali. Nisam te čula, kao da ništa nisi rekla. Idem ja sad, hvala što si prele društvo, vidimo se sutra. Najde, čao. I teka Bjela se vratila do nas. Bjela neka gužba, mislila sam te zove, stvarno. Nije se čula ga vam, nema veze. Mislila sam tamo kad dođeš da završim onaj panu iz Bjelova. Oh, jeste, panu. Zaboravila sam na taj grupni rad. Je li za danas trebalo? Da, za danas. Kako si zaboravila? Mislila sam da znaš. Oh, neće valjda se nje. Šta ću da kažemo? Ne se kides, ja sam ga sinoć završila. Čekala sam te da me pozoveš, pa mi je bilo dosadno. Kažem, hajde da počnem dok ti ne dođeš i tako sam deo po deo završila celo. E, super, reći ćemo smo zajedno radili, jel da? Naravno, pripisat ćeš u školi sajtom sa koje sam skinula sliki tekst. Pa, nisi ga ponao da se vratimo? Dala sam tati da uradi zakon sa letici, donit će gotov panu za vreme. E, hvala ti, baš srce. U redu je, znaš kako se kaže, ništa, ništa drugi. Opet ću ti kućerice dati. Milice, molite. Ma pustite to, nego kome je tu skoro rođen? Meni, ali neću da slavim. Zašto neću da slaviš? Pa ne znam, ne slavim se više. Ti si luda, rođendan je odlična prilika da smuvaš, pa znaš već koga. Ja znam, malo pre je prošlo kako je samo sladak. Jel vidiš, baš treba da ga pozoveš. I to prvo njega da vidiš da li će to reći. I koga bi ja slavila? Pa vas be, Jovanu. Si ti normalna, Jovanu da zoveš? Pa mislim, stvarno, Mašo. Hoćeš da zvaniš super frajera, a družiš se sa luzerkama. Ako zoveš Jovanu, na mene razume. Ni na mene, ako ne dolazi Tamara, breću ni ja. Ražan ti imam posla sa Slavom. Što ste tako? Jovana nije loša, samo nije kao vas dve. Samo nije kao niko, baš provolim te, ne nerviraj me, a nerviraš me. Gde ti gledaš? Nećeš valjda se družiti sa prostacima, ne razumem. A što je Jovan prostak? Izvini, molim. Vrlo je fina i dobra je. Slušaj, neću da gubim vreme. Jovana je hodajica second hand, to se vidi na kilometar. Tako je. Znaš kako kažu, sliča se sličnom brade, pa ti baš vidi kome si sličan. Dakle, šta si odlučila? Ne znam šta da radim, kako Jovani da kažem? Pa što mora bilo šta da zna, jednostavno je reci da ne slaviš rođendan i kraj. Tako je, uksit i ko zna broju, pošto ti jedan ko zaoči glava želim da se odlaziš. Dobro, dobro, znam, brzničkom silo glava. Ali zapamti što kažu, para na paru ide, a vaška na vašu. Pa ti vidi šta ti je draže, para ili vaška? Tamara, tamara!
Pa ti ne umeš da predstaviš i kakve vaške spominješ, šta je tebi? Hoću da kažem da je Jovana ispod našeg nivoa i jednostavno ne želim da budem u njene blizini. Dobro, Slavić u rođi neće da pozovem Jovanu. Tako je. A vidi, on postavio novu profilu. Videla sam fenomenalno ispo. Ej, ajde, kasno. Vidi, imamo pana tata i upravo to na pogledaj. Aha, dobro, super. Čemu, kao da je sve jedeš? Ma ne, bre, čini mi se. Nego kada staviš rođendan u subotu i do nedelje, ti ćeš možda na baš sam dan rođendan. Mada je ponedeljak nezgodan dan jer utorak imamo pismeni matematiku. Ma, neću ni da slavim rođendan. Nećeš da slaviš rođendan, ali ti obožavaš svoj rođendan. To je bilo pre, sada više ne. Ali pre samo par nedelja radovala si da ti se približava rođendan. To si ti nešto pogrešno razumela. Ne su im rođeni tačka. Idem da kupim ovo žuru. Dobro. E, zdravo, Jovana. Zdravo, otkud ti? Jeste li kod nas pošli? Gde su ti roditelji? Ma ne, ne, u stvari, pošla sam na rođendan. Trebao da se nađem sa Stefanom i Danilom. Na kakav razred, mislim, kod koga, u moje zgrade? Pa ti ne znaš, pozvala me ona devojčica kojom te stalno vidim u školi. Maša slavi rođendan i tebe pozvala. Da, preključe je pozvala, mislim, tako se i upoznali. Je li ti dobro? Ne, upravo mi mnogo nije dobro. Znači ti ne znaš da tvoje drugarici rođendan? Ja znam, da je nije ponedeljak rođendan. I baš sam je pre neki dan pitala kada slava. Ali me ubedila da rođendan više ne zanimi da neće ga poslati. Ali čak Mara Tamara pozvala umesto nje. Da nije sve neka šala? Ne, nije šala, tj. Ja se nesam na šala i na moj račun. Zašto na tvoj račun? Zašto tako misliš? Pa Maša je spala najbolje drugarice. Ali uče gleda više nisu. U poslednje vreme ona je počela da se udalja od mene, da mi izbjegava, kao da je posledno da sam sve što priča milijarda. Ali često i vidim i sa Tamarom i Mirom. A ti se ne družiš sa njima? Ne, ne družimo se. Tamara je od uvek ne podisi. Otpore ne može očima da ne vidi. Aha, sad mi je jasno. Razumem, ja ne su popularno u školi, a ja sam treperio. Ma daj, šta fališ treperio? Moji roditelji bili odušeni kad bih ja malo više učio. Evo idu Stefan i Danilo, idem da prošli. Ne, čekaj, idem ja sa tobom. Stefane, reci Maši da sam seo i ovdje sam otišao njemu u park. Ajde, šta ti je sad, kakav parkić? Pa i poklonio si kupio čarno. Ne veze, poklonit ću ga Jovani. Staro obiteljstvo mi je važnije od novog. Ništa ti ja, brate, ne razumem, ali više klopci za sve. Kakav glupi rođendan, smorio sam se za cijelu godinu. Ćevapi su bili dobri, ali tako nije bilo loš, ali sam pojao jednu parču. Kako možeš toliko da jedeš, brate? Ne znam, ja to volim. Hajde, to vidimo se u školi. Izvinite, stvarno mi je žao. Šta ti je žao? Što si ispala glupa? Pa glupost ti za izbjegavanje, ne za žaljenje. Šta vam rade proterujem? Šta proterujem? Ja proterujem. Izvini, molim te. Na koga je prošli vreme već danima i rezultat nula. Ali Tamara, valjda ja treba da budem nula zato što nije došla na žurku i zato što je žurka bila manje zabavna. Slušaj, neću više da gubim vreme. Idemo, Milice. Cure, vidite li isto što i ja? Miloš sa Jovanom šetaju Čarlija. Ja ne mogu da verujem. Kakav on prijatelj može da bude sa onom paćnicom? Mislim, sin bogataša i ćerka stolara. Zajedno. Ma kako da ne? Pa ja nisam normalna. Ja sve vreme tvrdim isto. Ti nisi normalna i još gore od toga. Jovana mi je stvarno spominjala svog druga Miloša. Kako su njihovi očevi bili nenazdojni u dinu. Kako nikada nisu zaboravili na svoj rodni kraj. I bla, bla, bla. A, zašto nisam pažljivije slušala? Eno je stiže, pa je slušaj do mila volje. Idemo, Milice. E, zdravo, Mašo. Je li gotova žurka? Da, obaj. Znaš, nije lepo sve ono što se desilo. Znam, ali... Moj tata stalno kaže da su prijatelji svetenici i da je prijateljstvo put do sreće. Kao i da se prijatelji ne kupuju novce, već poverenjem. Žao. Da, prijatelji su kao zvezde, oni su tljavi naše mračne reče. Žao mi je, stvarno mi je žao. Verujem da ti je žao, to reci i Jovani. Izvini, Jovana, nisam žela te povrediti, ali znaš, Tamara, i ovaj, znaš kako je ona uporna. Izvini, molim te. U redu je. Šta je u redu? Pa to opraštam ti. Oprostila ti,
ali ne zna da li će moći da zaboravi. Znam, nije da bih mogla ovako nešto zaboraviti. Nevidljive su to niti, kaže takođe moj tata. Kad se jednom pokidaju, teško ih pokidanje možeš ponovo spojiti. Ako nekako uspeš, čvor ostaje za uvek. Hvala ti, Miloše, drago mi je što si došao u našu školu. Hvala zaista. Miloše, htio mene da pokrene, ali mislim da je ipak to je poklon. Hvala, hvala Miloše. Nema na čemu, sad kad si već dala poklon, mislim da zaslužimo po jedno parče torte. Naravno, hajdemo. Ne daj Bože da pustim suzu, ali sleduju to planer pravu u guzu.
Na kraju zaspine mnogo više, ako sam čujem vidio više. Neću da budem beba. Dosta je bilo čutanj moga. Tretirate me kao da sam srek. Naučite me jezik stoga, pa da vam sve skrešam u prk. Evo vam sutra, evo vam trečka. Dajte mi knjigu lepu koju i da uđivam nega mračka. Hoću privati što imam sada. Ne mogu više da budem mala. Igračka vasa stalno i dovek. Pravite novu ako vam treba, a mene pustite da bude čovek. Bolje vidi sve. Blago vam, jel ste na pomolu, radost, ljubav i drugarstvo sklep. Ovdje ćete porasti od znanja, dovoljnog da postane vam java, ono što se priželjkuje sanja, što se sluti, dok se češka glava. Lepo molim, radoznali da ste i učenje koje igra je baš. U školi se učenje raste, šire vidiš ako više znaš. Krenu ste u veliko ciće, ovaj korak vam zaista vredi, uzi provod i zabava biće u abecedi i u azbuz. Pa neka brojke ko bajagi stroge, razne tajne i razna čuda, već putuju vaše želje mnogi, a škola je najlepša adresa. Osim zdravo, ja ti kažem bravo, čestitam što si porasao. Sastao od knjige i džački klub, zaslužio učitelj naš. Stekao pravo da se zoveš džak. Džak je važna titula. Kakav grof, kakav knjig. Džak je car, biti džak, to je prava stvar. Blista jutro ceo grad, ulicama igri sad, neka deca ne se jati, kujem da su to prva. E pa, sretno od pokretka, mnogo znanja i napretka, tvoj deti kažu da deca najbolje vide srcem i zato najbolje peluju. Našu šaroliku poruku mira nastavićemo još jednom muzičkom numerom, a potom slijedi još malo poezije za vas.
od mosta. U sveren konac uspomena koje čuvamo celog života. Jedinstvo je velika igra. Nikakvo pravilo za nju ne važi. Neki se igraju celog veka i uvek nove igre traže. Jedinstvo liči na putovanje. Put poglavimo dok smo manji. A posle dugo pričamo kako lepo putujemo. Pati ko ne opostane, znanje sputava let, a znanje nikad dosta ako hoćeš u svet. S knjigom u ruci, ako me pitaš, sav svet u nakaz lako proskitaš, a treba jedno, treba da čitaš. Radosne škole su jutro dočekali đaci. Dobrodošli na imanje, gde uspeva samo znanje. Ko ozbiljno školu shvati, samog sebe obogati. Thank you.
za ljubav živi i ljubav slavi. Bližimo se polako kraju ove naše prirede. Naše drugarice, predat će vam poruku ljubavi kroz jednu pesmu. Kažu da je muzika i umetnost univerzalni jezik sveta. Zato ćemo još malo zapevati i poručiti čitavom svetu šta najlepše sjaja. Od srca vam darujemo i sledeće dve tačke. Uživajte! Još danas, sutra, večno sljedeće. Hajde da verujemo bajke u glavu zeca. Budite mali i u velikom odelu. Hajde da gledamo u srce i osmijemo, da praštimo razlike i greške. Hajde da slavimo i najmanji uspeh, da verujemo i u one koji ih vežu. Hajde da zaboravimo cene, da gledamo vrednost čoveka svakog. Hajde da ne gledamo na vreme, da dotaknemo večnost koraka. Hajde da učitkamo ružne reči, kada smo ljuti i kada nas boli. Hajde, spustite teške ruke u zagrade koje neko voli. Hajde da budemo deca, i ti mama, i ti čipu u trećem redu. Neka od radosti koleno zakleca, obojimo mladošću i bosu sredu. Veruj nam svetu, čistim srcem, mi istinu znamo. Iskrenošću osjetiće dete, kada od srca sebe dava. Zato hajmo da budemo dete. Dosta je nesreća, ratova i boli. Ni golubi mira poleti. Neka se svako voli.
Dragi učenici, roditelji, poštovani nastavnici, pozdravljamo vas u danu Dečije nedelje. Ovo je najlepša, najveselija i najrazdraganija nedelja u godini. Otvorena dečja srca i njihove razdragane oči podsjetit će odrasle da je najvredniji na svetu dečji osmeh. Deca mogu biti deca samo uz podršku odraslih. Pružite nam razumevanje, pažnju, ljubav i mi ćemo vam biti oslonac i nada u danima koji dolaze. Mnogo je tugi i usamljenosti na ovoj planeti. Kada bi se odrasli ugledali na decu, kada bi imali sluha za dečju iskrenost i snove, ne bi svitala sumorno jutro. Pošaljimo danas svi zajedno jednu veliku poruku mira i prijateljstva. Odrasli, uhvatite se u kolo detinjstva, zaigrajmo zajedno igru radosti. Nije teško, ljubav napred, tuga stoji. Osmeh levo, desno sreća, napred budućnost deci. Zapevajmo pesmu zajedno! Pravo da će
nego svaki dan. Drugarstvo se druguje, drugarstvo se ne kupuje. Sad je kada se deli, podijeli kolač i čokoladu. Ponudi Veru, Igora i Vladu. Jer samo onda kad se svi slade, osmeh je slađi od čokolade. Lopku namači, igračku pruži, uvek je lepo kada se druži. Tako vam budi kada poklon primaš i znaj, dok ne god daješ dobro imaš. Ima dobro druga, ne boj se očajanja, podeljena druga dva puta je manja. Podeljena sreća puta je veća. Thank you.
krenem u lov. Nijedna zver ne sme da mi se pojavi. Toliki strah imaju od mene, da na dva dana ranije beže od mene. Ali pored toga, nikada iz lova se ne vraćam praznih ruku. Kao što to čine novi lovci našeg mesta. Uvek ja nešto lovim, ili zeca, ili vuka, ili mačku, a jednom sam i vrapca lovio. Za svakog drugog lovca najteže dubija mačku, međutim za lovca i ocu to je najlakše. Znate li zašto? Zato što sam ja veliki lovac i oca. Nema te zverke od koje bih se ja uplašio. I ja? A od lava? Ni od lava. Šta je lava? Ništa. More, gde je moje oko na nišani, gde ova moja puška upali, tamo trava više ne niče. Ja se ne plašim lava. Evo šta mi se dogodilo pre neki dan. Idem ja tako jednom velikom i gustom šumom, kad iz jednog velikog i gustog žbuna iskoče lava. Beše veliki kao bik. Lava mu je kao bure, a usta ovolika. Da bi drugi lovac bio, on bi bacio pušku pa beš. E, ja to nisam uradio. Ja ti podignem pušku, ja nišanim, zažmurim na oba oka poput. I zamislite šta se desilo. Metak udari lava, posjet čela. Koliko mu je čelo tvrdo kao kamen, da je metak odskočio u stranu. Le, lava, laže. Kome laže, zar ja? Ti, i to nako lažeš, nijedan lovac ne laže kao ti. I što sad neće da najće lav, pa da vam spira pokaže svoje junaštvo. Udario bi lava kundakom po glavi, pa bi on na mestu ostao mrtav. Bez ljubavi se ne može zamisliti svet. Neke ljubavi su srećne, a mnoge su i tužne. U ljubavi smo svi jednaki, i ljudi, i cveće. Čujemo pesmu Ljubavni rastanak koju govori Anđela Nikolić, učenica 7. razreda. Ljubavni rastanak. Dva cvijeta u bostanu rasla. Plavi zumbul i zelena kada. Plavi zumbul ode na doljane, osta kada u bostanu sama. Poručuje zumbul sa doljane: dušo moja, u bostanu kado, kako ti je u bostanu samo? Odgovara iz bostana kada: što je nebo, deli startije, što je gora, da su kalemovi, što je more, da je crn mu rečep, pak pisala 3 godine dana, ne bi svoja ispisala ja.
U dramskom prikazu Stop nasilju predstavit će se učenici mlađih razreda. Ti si počeo da plačeš, eto šta. Ti misliš da sam ostao dužan?
moći svoj nestašnik spozna, šta znači biti odbačenik dozna. Po životu svakog đaka brine tata, brine baka, brine deda, glava seda. Rodbina i prijatelji često brinu, svi od reda, učitelji, direktori. Policajci malo jači, psiholozi i čistači, svi se brinu iz prikrajka, a najviše brine majka. Drugovi smo dobri bili, do sad se nismo zavadili. Zato predlažem ja da mu se o ponašanju mudar savjet da. Pozivam mudricu Liju. Moje iskustvo kaže da tri puta duboko udahneš i izdahneš. To će te osloboditi od patnje, besa i učinit će te ponovo srećni. Lukavo, lukavo! Pametna sova ovo će reći. Razmisli dobro, da li si pogrešio kada si druga udario? Treba iskreno da popričate, šta vam kod druga ne odgovara? Slobodno recite, nemojte dopustiti da vas ti strah skuta. Mudro! Na red je došao i hrabri Vuk. Kulturno priđi, onom ko te unjetava. Hrabro mu reci da ne želiš da ti zbog njega boli glava. Hrabro, hrabro! Biću doba da se zna, lekciju o nasilju naučio sam ja. Obećanje mora da se ispuni, dečače zna. Mislim da potrebe nema više da u mati uzdiše. Izvini, oprosti, važne su reči. A možda se oni ne dobijaju preveliko znanje? Ko zna, razne su tu bubicu kombinaciji. Jedva čekam da vidim kako će se naši vršnjaci izboriti sa tom napašću zvanom Pundravci. Učenici šestog razreda predstavljaju se u dramskom prikazu Pundravci. Thank you.
veća, jer se u škole pojavio problem. Kod učenika su se pojavili pundravci i ova zaraza se sve više i više širi. Ja moram da kažem da je isto ovakva epidemija zadesila škole u 18. i 19. veku. Pazi da ti ne poverimo, u tom veku kod nas nije ni bilo škola. Bilo je, koleginice, bilo je. Dobro, i kako su oni rešili taj problem? Rešavali su ga obično subotom. Učenici su dobijali papire, pa su zvali subota Đačka Buba. Ali su iskorenili... Molim vas, nije naučno dokazano postojanje ovih bića. Moramo se ponašati razumno. Bilo naučno ili ne bilo, mi imamo epidemiju, a ja nisam razumna kako da rešim ovaj problem. Kolega, pundravci su veoma opasna bića i to što ih nema u nauci ne znači da ne postoje. Šta sve nema u nauci, a ima u narodu? Ne uvlači se, direktoru. Za pundravce nauka ne zna, jer smo ih svi imali kao mali. Želimo da ih se sećamo. Tebi su u glavi samo integrali. Evo, našlo sam. Euklid je zabeležio da je to okom nevidljiv parazit koji izaziva svrab i nemir kod dece. U rečniku piše da narod za nemirno dete kaže da ima putraće ili putravce. Što tome mislite, koleginice? Ja ne vidim nikakav problem vezan za te putravce. Lič mi isto kao i moj tata. Kako, gospodice? Kajšem, gospodice, kajšem. Kajšem? Molim vas, koleginice, nemojte te primitivne načine. Stvarno, nismo u 19. veku. Molim, zašto primitivni? A znate li mi gde se pundravci uopšte nalaze? Čini mi se u stražnici. Istorijski gledano pomerali su se po raznim delovima tela, ali su se zaustavili u stražnici. I kako ih je najbolje izlečiti? Kajšem. Jeste. Udarite kajšem po stražnici pa da vidite samo kako pundravci cvrče. Jedan silan provodar turske vojske najurio je čitavu Vukašinovu vojsku u beg. Bože, stak, s kim ja radim? Ja mogu da skupim specijalni odred koji će iz tih naših džaka istirati sve te pundravce. Moramo ozbiljno da pristupimo ovom problemu. Ja sam ozbiljna, ako vi nećete tako, onda nađete bolje rešenje. Ono što se zna, a nije naučno potvrđeno, jeste da se pundravci po dečijem telu kreću vrteći se jedni oko drugih. I taj način kretanja se prenosi na dete koji ima pundravce. I kada se pundravci uzvrte, uzvrte se i dete i... Otuda mnoga deca izgledaju kao da su uzvrtela, što nije tačno, uzvrteli su se pundravci. Dopis sekretarijata. Oni će znati šta da činimo. Aha. Pundravci u sebi sadrže nevaljalo, hemijsku substancu koja izaziva nevaljalo zeca. Što pundravci ima više, to mi luče više nevaljalo, koje se širi po dečjem telu i izaziva nežni nerv. Deca postaju maštovita, željna igranja, trčanja, skakanja. I to smo mi zaključili. Dosta mi je svega. Svi znate da u školi ne možda postoji jabašu. Škola služi da deca mirno sede i ne mrdaju sa svog mesta. Tako je. I hoću da sva deca ne mrduje sa svog mesta. Molim vas, smirite se. Ja sam i dalje isključivo za metod DPT. Iskreno nisam čula za taj metod kroz istoriju. Nija, ko je to metod? Sekretarijat je izrazito protiv tog metoda. Izrazito. To je
građanica od 10 po turu. Da, i radi se naravno kajše. Opet vi i vaš kajš. Da, kajš. Kajševi imaju rupe, te kad se specijalni DPT kajš koji svaka porodica čuva za veliku rezu pundrava se spusti na stražnicu nevaljivog deteta, pundravci ostaju u tim rupama. Razumete? Mislim da se pundravci mogu ukloniti i dlan. Ja koristim samo dlan za istrebljivanje tih malih nezgodnih bića. Sve su to nepouzdana sredstva i donose kratkotrajno rešenje, a za to vreme se pundravci sve više i više šire. To nije pravi način. Prema podacima, pundravca bude koliko ih je bilo i pre lečenja, jer je nevaljeno dečje telo koliko i ranije. I tako sve u... Ja mislim da bi trebalo pozovemo pedagošku službu. Oni lepo naprave projekat, mi usvojimo projekat i... prođe školska godina. Imamo i ovde i predstavnike drugog dva, koji imaju svoje predloge za lečenje pundravca. Pročitajte vaše predloge. Hvala. Držati kuzu mirno na stolici, tako da pundravcima bude dosadno i da odmah pobegnu. Zatvoriti čvrsto usta da bi se pundravci ugušili. Čitati zanimljive knjige, pošto se njih pundravci strašno boje. Ubaciti pundravce u čornicu drugu dva, brzo otvoriti vrata i pobeći. Ali ipak, ako ništa od ovoga ne uspe, tajnom akcijom ubaciti pundravce u dnevnik koju učiteljica nosi u zbornicu da svi nastavnici imaju pundravce kao i mi deca. Ja sam uvijek govorila da su deca pametnija i od nastavnika i od roditelja. Ja predlažem da se usvoje ovaj predlog. Mi ćemo biti stručni organ koji će sprovesti ovu akciju. Ja se slažem, samo bih dodala jedno upozorenje. Ako ništa od ovoga ne uspe, da se pribegne vanrednom stanju metodu DPT. Ukoliko ne uspe ove metode, sastanemo se ponovo, pa ćemo videti šta ćemo dalje. Ne smemo prenaviti. A do tada svi u akciju. Svi u napad! Ura! Thank you.
Pozdravljamo vas do sledećeg susreta.